dragi prijatelju, gospodine Dodik. Dame i gospodo novinari, imali smo dobre razgovore, imamo redovne konsultacije, danas čini mi se bilo i više tema na stolu. Pre svega, ono što je zajednički zaključak i ključni zaključak, to je da je potreba, nasušna potreba srpskog naroda, ma gde da živi, očuvanje mira i političke stabilnosti na Balkanu i naš dogovor da uradimo sve što je u našoj moći da tu političku stabilnost i mir u potpunosti očuvamo. Razgovarali smo o saradnji između Srbije i Bosne i Hercegovine, razgovarali smo o provođenju dela naših zajedničkih planova. Mi uskoro ratifikujemo kreditni aranžman koji imamo sa Turskom oko izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo, dakle i u potpunosti krećemo u fizički rad, u obavljanje fizičkog obima poslova na deonici Kuzmin-Rača. A pošto Srbija gradi most prema Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, mi smo spremni da vidimo kako i na koji način da pomognemo dalje našim partnerima iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine po pitanju izgradnje puta prema Bijeljini. Istovremeno, razgovarali smo o onome što smo obećali građanima opštine Drvar i 29. januara biću gost predsednika Dodika u Drvaru. Srbija, dakle kompanija Jumko, otvara svoj pogon tekstilne industrije i Komercijalna banka otvara svoju podružnicu u Drvaru. Ja sam im veoma zahvalan na tome. Tamo živi na teritoriji Bosansko-Hercegovačke federacije, živi srpski narod, živi, čini nam se, veoma siromašno i zato je naša zajednička obaveza i predsednika Dodika i moja i gospođe Cvijanović i Viškovića i Tegeltije i Ane Brnabić da uradimo sve što možemo da našim ljudima pomognemo i zato sa ponosom želim da kažem da smo ono što smo obećali ispunili, ostvarili i da će ti ljudi imati nešto lakši život. Tog dana posetit ću i Republiku Srpsku, odnosno Mrkonjić grad, da vidimo šta je to što još možemo da uradimo, posebno vezano za škole i druge obrazovne ustanove, dakle, i da vidimo šta još možemo da pomognemo našem narodu u tom delu Republike Srpske. Kao što znate, Mrkonjić grad je na nekoliko kilometara od Jajca, na strateški značajnom mestu za samu Republiku Srpsku. Takođe, razgovarali smo, predsednik Dodik i ja o očuvanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dejtonski mirovni sporazum je sporazum od istorijskog značaja, od istorijskog značaja upravo zato što je to bilo jedino moguće rešenje u kojem su svi gubili, a svi pomalo i dobijali. I jedino na takav način taj sporazum je mogao da garantuje i očuva mir na teritoriji Bosne i Hercegovine. Ja sam rekao što se pozicije Republike Srbije tiče, da ćemo mi prihvatiti svaku odluku sa kojom se saglase tri naroda u Bosni i Hercegovini, nas naročito interesuje stav srpskog naroda i po tom pitanju mi ćemo slediti ono što srpski narod u Republici Srpskoj i čitavoj Bosni i Hercegovini ima da kaže po tom pitanju. Niko drugi, niti dva naroda mogu jednom narodu da nametnu, dakle niti Srbi i Hrvati Bošnjacima, niti Bošnjaci i Hrvati Srbima, niti Bošnjaci i Srbi Hrvatima, dakle nikakve planove nove, nikakve ideje, niti bilo ko sa strane to može da utiče ili učini bez saglasnosti sva tri naroda. To je za nas od velikog značaja i ono što bih ja istakao, da vas ne bi gnjavio i oduzimao vam vreme više, što je za nas od velikog značaja, vi znate da smo mi završili izgradnju mosta Bratunac-Ljubovija i konačno je ceo proces, rekao bih, negde odglavljen i zahvaljujem se i gospodinu Tegelti i gospodinu Dodiku na tome, pre svega zbog njegove političke volje je to urađeno, ali i svima drugima u Bosni i Hercegovini, jer konačno ćemo moći da napravimo malogranični prelaz, to će mnogo da znači i za Ljuboviju u Srbiji, i za Bratunac u Republici Srpskoj, dakle za istok Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, ali i za zapad, i to taj siromašniji deo zapada Republike Srbije, tako da velika i važna stvar, čini mi se da
eto nekako više dobrih vesti, više dobrih vesti za danas. Verujem da će ove političke stvari do kojih budemo dolazili u budućnosti imati taj pozitivan predznak. Još jedan put zahvalan sam predsedniku Dodiku na odličnoj saradnji. Srbija i Bosna i Hercegovina imaju dobre uslove za dalje unapređenje trgovinske razmene. Još mnogo toga zajednički možemo da uradimo, ali smatram da su ove infrastrukturne konekcije od suštinskog značaja, da ovo dubinsko ekonomsko povezivanje je gotovo nemoguće zaustaviti. Još jedan put veliko hvala i da razgovarali smo o situaciji u regionu, gde smo se, što se tiče položaja Srba i srpskog naroda, podržali smo zalaganje Srpske crkve, Srpske pravoslavne crkve, za očuvanje naših svetinja u Crnoj Gori. Verujemo da će takva vrsta dogovora biti postignuta i to je sve što sam ja za danas imao da vam kažem. Hvala još jedan put i hvala vama, gospodine Dodik, na izuzetnoj saradnji i na velikom doprinosu za unapređenje naših odnosa. Hvala vam najlepše. Tanjug, izvoli, Miro. Dobar dan. Pitanje je i za gospodina Vučića i za gospodina Dodika. Da li Srbija i Republika Srpska imaju plan ukoliko se razgovori o reviziji Dejtonskog sporazuma intenziviraju i dobiju širu podršku, a posle nedavnog razgovora Erdogana i Milovanovića na tu temu? I prosto, da li Hrvatska, šta mislite, ima li Hrvatska moć da pokrene to pitanje, imajući u vidu da je njen interes, zapravo da je važno pitanje hrvatskog naroda u federaciji i njihovog legitimnog političkog predstavnika. A kad smo već kod Hrvatske, za gospodina Vučića, kako vidite žurbu Hrvatske da postavi novog ambasadora u Srbiji, Hidu Biščevića, i to preimenovanja Milanovića za novog predsednika Hrvatske? Reč je o čoveku koji važi za bliskog Tuđmanovog saradnika. Mediji ga zbog političke fleksibilnosti nazivaju konvertitom. Šta možemo očekivati od njega kada je reč o saradnji, daljoj saradnji Srbije i Hrvatske? Šta je zapravo cilj Hrvatske kada šalje takvog diplomata u Beograd? A dodala bih za gospodina Dodika, pošto kada je reč o reviziji Dejtonskog sporazuma, uglavnom se govori o ukidanju Republike Srpske. Jedino vi dajete drugačije optimistične izjave i govorite o priključenju Republike Srpske Srbiji jednog dana, pa da li zaista verujete u tako nešto? Hvala. Što se tiče pitanja Dejtonskog poštovanja Dejtonskog sporazuma, i pre svega, ako sam vas dobro razumeo, može li Hrvatska da pokrene nešto i da li bi to bio interes Hrvatske? Nisam ja tu da tumačim njihove interese, ali ako smijem da primetim kao neko ko prilično dobro poznaje situaciju u regionu, ne mislim da bi to bio interes Hrvatske. Dakle, što se tiče hrvatskog življa, hrvatskog naroda, kako oni kažu, hrvatskog puka, mislim da je njihov prioritetni interes poštovanje Dejtonskog sporazuma. Ako smijem to da kažem, jednako koliko i Srbima, možda čak i više nego Srbima. Tako da ne vidim kakav bi Hrvatska našla interes u izmeni Dejtonskog sporazuma koja bi vodila ukidanju prava naroda ili ukidanju prava entiteta. Ne isključuje mogućnost da oni to tumače na drugačiji način, naravno. To samo pokazuje da onda ja ne razumem te stvari i da ne umem da sagledavam njihovu budućnost onako kako oni sagledavaju. Iako sam se trudio da ovde budem sasvim objektivan. Što se Srba tiče i što zajedno sa predsednikom Dodikom sam više puta razgovarao, naš interes je opstanak Dejtonskog sporazuma. Mi želimo Republiku Srpsku kao entitet u okviru Bosne i Hercegovine, želimo puno poštovanje Dejtonskog sporazuma, a svako rušenje i izmena Dejtonskog sporazuma mora da dobije saglasnost i srpskog naroda i Republike Srpske. Ako ne bude saglasnosti srpskog naroda ili Republike Srpske, nema izmena Dejtonskog sporazuma. Bolje je da niko ne pokušava da u to ulazi ili da bilo šta nameće. I ja želim samo da podsjetim još jedan put, ja ću ovo pitanje iznositi na svakom mestu. I zato ću verovatno u narednom periodu imati manje susreta, jer na to ne mogu da mi pruže valjane i, rekao bih, smislene odgovore. A to je kako to i koja to prava ima 28,73% Srba u Crnoj Gori po pitanju jezika, pisma, svog političkog predstavljanja u odnosu na 25,3% Albanaca na teritoriji Severne Makedonije. Mislite li da postoji ili da bilo ko može da mi pruži odgovor na to pitanje?
u međunarodnoj zajednici. Ne postoji niko. Do juče je bilo zabranjeno da se govori o broju Srba u Crnoj Gori, niko mi više to nikada neće zabraniti. Ne kažem da su mene zabranjivali, ali smo imali milion drugih stvari, ja znam da drugi ni danas to ne smije da o tome ne smije da progovori, ne smije da pisnu. I drugo je pitanje, a kako neka prava imaju Albanci na Kosovu, a kako neka prava nemaju Srbi gde negde drugo žive? Po kom to kriterijumu? Po kom to principu? I pri svemu tome ja znam dobro da je za nas najbolje da sačuvamo Republiku Srpsku u okviru Bosne i Hercegovine, jer tako garantujemo stabilnost i mir. Ali su ovo moje pitanje za međunarodnu zajednicu, da bi se videle sve zamene teza kojima se oni služe kako bi objasnili tešku poziciju Srba i srpskog naroda. Što se tiče gospodina Hidajeta Biščevića, ja ne mogu kao predsednik Dodik, drugačija nam je pozicija. Ja poštujem izbor Republike Hrvatske za njihovog ambasadora u Beogradu. Njihov je izbor, kao što je njihovo da sve znaju o nama, naše je da sve znamo o njima, ali da gledamo kako da gradimo dobre i bolje odnose u budućnosti. Zato ja ću brzo dati agreman gospodinu Biščeviću, dakle, dočekati ga u Beogradu i poželjeti da unapredimo naše odnose u narednom periodu, jer smatram da, kao što je predsednik Dodik rekao, da su srpsko-hrvatski odnosi u srpsko-albanske i srpsko-bošnjačke odnose ključni odnosi za očuvanje mira i regionalne stabilnosti. U svakom slučaju, ja sam veoma zadovoljan našom saradnjom. Mi smo više novca nego ikada uložili u Republiku Srpsku i ja sam zahvalan što predsednik Dodik i predsednica Cvijanović i Višković su uvek tražili više za Republiku Srpsku, ali su imali i od koga da traže i ko to može da uradi, a da ne naruši balans sopstvenog budžeta i ko može da razume potrebe našeg naroda. Jer nemojte da smetnete s uma da smo mi u mnogo lakšoj situaciji, nego ja to ovo govorim strateški. Nije to bilo tako do pre 2 ili 3 godine, ali ono kroz šta prolazi Dodik, Cvijanović i oni, ljudi, mnogo je teško njima da naprave dinar. Mnogo teško. Zbog takve političke situacije u celoj Bosni i Hercegovini, a kako će da privuku strane investitore? Nama je lako. Kad kažem lako, ništa nije lako, ali nam je mnogo lakše. I zato u situaciju koja je nama lakše, možemo i moramo da pomognemo svoje braći, sestrama, svom narodu više nego što bismo inače. I ja se njima divim, to je prosto neverovatno iz čega oni izvlače tu, kao da cede suvu drenovinu, iz čega izvlače tu vodu. Zamislite da imamo mi taj nivo investicije, pa mi ne bismo mogli da isplatimo ni plate, ni penzije. Tako da, onoliko koliko možemo da pomognemo, pomagat ćemo, a njima mala alvera kako uopšte opstaju. Ali ćemo mi da gledamo ne samo da opstaju, već i da pomognemo da mogu ljudi da žive neuporedivo bolje. I čestitam čitavoj Republici Srpskoj na trudu, na borbi za ostanak, opstanak u teškim političkim, geostrateškim uslovima, a onoliko koliko u Srbiji bude bilo bolje, onoliko koliko nama ovde bude bilo lakše, uveren sam da će to na isti način osjećati i naš narod zapadno od Rine. Zahvalan vama, predsjedniče Dodik, još jedan put, zahvalan našem narodu i ja se radujem poseti Drvaru. Bio sam valjda, koliko se ne varam, ni Tito nije otišao u Drvar, jel tako? Njega su tamo spasili, ali posle rata nije hteo da ode do Drvara, valjda. Mnogo Srba bilo, pa nije voleo da ih vidi u tolikom broju na jednom mestu, ko će ga znati ili je bio mnogo zauzet. A ja sam srećan što ću drugi put da odem kao predsednik Srbije u Drvar i srećan što ću moći da posetim i Mrkonjić grad. Tako da svaki put kada nešto možemo da uradimo za naše mesta, za naše gradove, za naše ljude, ja sam veoma srećan kao kad otvaramo fabrike ovde po Srbiji, jer znam da će te fabrike da hrane ne samo one koji su se zaposlili u tim fabrikama, već da ćemo odatle da dajemo i veće penzije i veće plate u javnom sektoru i da pomožemo našem narodu ma gde onda živi. Još jedan put hvala i hvala vama na pažnju.